Jednu manju lubenicu preseći ću na pola. Sada ću iseći lubenicu na kriške i odvojiti od kore. I sad ću očistiti semenke. Sačuvat ću semenke lubenice za sledeći recept i pokazat ću vam koliko su lekovite. Sad će mi trebati sok od jednog limuna. Sada ću u blender staviti seckanu lubenicu. Dodajem i sok od limuna. Poklopit ću i sve ću ovo izblendirati. I ovako dobijeni sok sipat ću u čašu i znajte da je lubenica pomešana sa limunom izuzetan prirodni afrodizijak. Ovako pripremljen sok možete piti i nekoliko puta tokom dana koliko vama odgovara. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!